Mister S podcastere, dobrodošli u drugu epizodu, dugo iščekivano, baš se mene tiče, nadam se i vas. Ovoga puta imat ćemo tu čast i privilegiju da obavimo razgovor sa trenutnim, aktuelnim i ko znaš koliko godina dugo predsednikom Snuker Saveza Srbije, Vladimirom Kolakovićem. Vlado, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje te našao. Hvala na ovakoj najavi i opet si demonstrirao svoju sklonost ka preterivanju. Bože, otkud to. Ma ja se trudim stvarno da neka gradacija bude, dobro, možda ovo sa godinama, ali opet, dobro, vidi, to sigurno si najduže do sad. Sigurno, pa do sad, zato što sam prvi, pa... Da. A dobro, pa mislim, ne, prvi se uvek pamti, to je tačno, tako da... A i rezultati su takvi da ćemo se pamtiti po dobrom, to nije sporno. Ajmo da počnemo od neke, pa da nazovemo to istorije, ali kako je snuker ušao u tvoj život, odnosno tvoj prvi susret sa snukerom, gde i kada? Pa to je kao i obično stica okolnosti. Znači, moje prvo zaposlenje je bilo u, to je još u onoj staroj Jugoslaviji, u Ministarstvu inostranih poslova. To se onda zvalo Savez i sekretarijat za inostrane poslove. I mi smo kupili Hanivelov računar. Zastupnik za Hanivel u Jugoslaviji je bio Progres. I sistem školovanja i obuke za Hanivelov računare je bio takav što Progres svoje inženjere šalje u London na kurseve, a onda oni dođu ovde i korisnicima Hanivelovih računara drže kurseve u Zemun polju. Mi kad smo kupovali računar, to je ministarstvo, naš načelnik je zahtevao da naši inženjeri idu zajedno sa progresovim inženjerima i da se školuju direktno u Londonu. I meni se nekako, ja sam na te kurse više jedno, svake godine jedno, mislim, 5 ili 6 godina uzastopce. I nekako se stvarno zadesi da ti kursevi na koje sam ja išao su bili tu kraj aprila, početak maja, kad je svetsko prvenstvo u snukeru. E sad, škola, Hanivelova škola, ta u kojoj je vršena obuka, to je bilo prilično, neću da kažem rigorozno, ali ozbiljno. Znači, pre podne su predavanja, pauza za ručak, po podne su vežbe na računaru, jer onda nisu postali PC. Znači, mi smo ovde završavali škole i fakultete, nismo videli računare dok se ne zaposlimo. Međutim, u Hanivelovoj školi ti si prepodne imao teoriju, popodne praksu na računaru. I to se završavalo negde u 5 sati, tako da smo mi prilično iscrpljeni dolazili u hotel. Samo da opišem kako je vreme bilo. U to vreme u Jugoslaviji su bila 2 programa na televiziji. U to vreme u Engleskoj, u hotelu u kojem smo mi sedeli, mi smo imali televizor. To je bio već hoteli sa 4 i 5 zvezdica su imali televizor, ovo ostalo, kako televizor, nema. I, hajde, mi dođemo onako prilično umorni sa tog kursa i upalimo televiziju. I ono što je još jedna stvar bitna, u Jugoslaviji se, na primjer, uopšte nije prenosio fudbal na televiziji. Prenosila se košarka i rukomet. I ti, ajde kažem, manje sportove. Ali uglavnom košarka i rukomet. Fudbal kad se prenosi, to je bilo ili se 5 minuta pred početak utakmice javi da će biti prenos, zato što su glavni prihodi klubova bili od gledalaca. Naprimer, utakmica Zvezda Partizan, to je pun stadion, i sad, ako to prenosi televizija, klubovi su se bojali da će smanjiti prihod. U to vreme u Engleskoj, ja mislim da se fudbal isto nije prenosio, ali prenosi se kriket, pikado, pool, snuker, ma svi mogući sportovi. Za nas je to bio doživljaj. Mi sad okrenemo kako se zove program i sad gađamo koji ćemo sport. E sad, u Britaniji je dosta popularan i danas je kriket. To smo odmah odbacili zato što tu nismo mogli ukapiramo pravila. Ovo što se sad igra kriket, to je neki skraćeni 20-20 kriket, ali u ono doba, na primjer, kriket utakmica može trajati 2 dana. To ne znači kako se boduje, ništa, ne može da pohvataš.
Ajde, gledali smo ovaj pool malo, međutim, prenosi se pool i snuker. Sad, da me ne shvate pogrešno igrači poola i naša pool organizacija, ali stvarno to je izgledalo, znači, krigla piva kod ovog što igra pool, tu se galami, šta ja znam, snuker ipak, ono, u delima, pa su tu bili čak i neki cvetni aranžmani, svetsko prvenstvo. To je doba Steve'a Davisa, na primjer. I to je nas zainteresovalo, onako, delo je uglađeno gospodski, ili tako, tišina, onaj komentator u pola glasa, ali ne znamo pravila. I počnemo mi kroz to gledanje da shvatamo pravila. I kad smo ukapirali pravila, to postane prilično zanimljivo. I ja sam to tako, pa ja sam gledao u Londonu ovaj čuveni meč između Steve'a Davisa i Denisa Taylora, ono, koji je promašio onu crnu. I to je tako bilo jedno 5-6 godina koliko su trajali ti moji kursevi. I posle toga, ja sam još u to vreme još igrao aktivni fudbal, to se prekine. I ja sam igrao još jedno 2 godine ovaj, posle kako sam se zaposlio u fudbal i prestao sam. I počnem da idem sa nekim društvom iz Beobanka na rekreaciju, na Banjicu, na fudbal. I to je trajalo isto jedno 4-5 godina i onda totalno prestane da se bavim sportom. Moje preduzeće se bavilo izradom softvera za turističke agencije. I mene iz udruženja turističke agencije pozove jedan put, daj, kaže, ajde idemo, pazi, prošlo je jedno 15 godina sigurno. Ajde, kaže, da idemo, zakupili smo neki termin za rekreaciju. I ja odem s njima taj termin, odigram, vratim se kući, sutra dobijem takvu upalu ahilovih tetiva da nisam mogao da hodam nedelju dana. Dobro, rekao, ovo je ona standardna upala mišića, nije to ništa. Ja odem sledeće nedelje, posle termina još gora upala. I ja konstatujem da fudbal više nije za mene. A u to vreme pravim kuću. I ja sad počinjem da razmišljam kako dubijem, moram nekom rekreacijom se bavim. I setim se snukera. I ja rekao, to je super. I počnem ja da tražim po internetu da li to ima u Srbiji, nema. I naletim na Nandu, na Uroša. I Uroš meni proda devetku snuker. U to vreme stvarno ništa nisam znao, niti znao sam pravila i to, ali šta je devetka, šta je dvanestica, ma to blage veze nisam imao. Uglavnom, kad sam završio kuću, on čak nije bila ni skoro završena. Prva prostorija koja se okrečila, to je podrum, gde će biti sto. Gore prizemni sprat nisu uopšte urađeni, još ni moleri su bili još unutra. Dole se već igrao snuker. Ja mislim da se ni zidovi još nisu sušili. I tako je počelo. Počelo je praktično s tom devetkom. Kasnije preko Uroša otvori se neki, ja ne znam kako bi to nazvao, to nije kafe, tu je otvorio ovaj bivši ministar, zaboravio sam kako se zvao, ministar kulture koji se bavio filmom. A, Loftin Budvar. Jest. I tamo u podrumu se otvori, kako se zove, postave jedan sto za pool, jedan za snuker. Jeste, to je, tamo je bio onaj Grčić Milenka, M2 Megastore, onaj ogrom video klub. I tamo mi počnemo se družimo, tamo smo se i upoznali, ja mislim, i ti, ja i tvoj otac. Da. I tu počnemo se skupljamo i to se zatvori. I Vlada Niškić onda otvori u Staklencu na Trgu Republike. Na onoj kao kancelariji. Da. Zakupi prostor i tu kupi jedan sto. I tu smo se mi skupljali, ono, plaćali neku članarinu da bi to moglo da se održava. I tu je počelo i da se neko skuplja društvo koje posle, ja mislim da sam tu upoznao i Duću, Marka Vukovića, vi ste već igrali uveliko. I posle godinu dana se otvori snuker klub Beograd. Da, 2011. Od snuker kluba Beograd mogu da kažem da počinje neki ovde, ajde, začeci nekog organizovanog igranja snukera. Ja ovo sve mogu pre toga da više da shvatim kao neki kuriozitet, ali
pravi početak snukera u Srbiji, bez obzira što je postao i sto u Domu omladine, pa eto, pa su tamo igrali. Ali, da kažem, organizovani igranje snukera u Srbiji počinje praktično sa snuker klubom Beograd. Jeste, tu se sad dao mnogo nekih tema. Prvo što mi pada na pamet, to ne mogu da zaobiđem, je u Staklencu Uroš koji zaista radi odlično posao i svi stolovi koje imam, na kojima igramo i ovdje u regionu je njegovih ruku delo i tu on napreduje i trudi se, stvarno sve odlično. Ali u Staklencu je napravio peh koji mu nikad niko neće zaboraviti i hvala mu na tome, a to je da je Bog zona dobila polukrug na drugu stranu, tako da je bio 16 terac. Ispravio je to, no na njegovu žalost nismo zaboravili. Da. Da, bio je na putu da prekrsti Bog zonu u 16 terac. Da, da. I dobro mu je išlo par minuta, ali ubrzo se setio. Zanimljivo mi je, ponekad pokušavam da se setim gdje je sve bilo stolova Doma omladine. Da, to sam ja, mislim, prvi put video uživo snuker. Zatim, jeste Loftin Budoar, to uopšte, evo sad si mi nekako prizvao u sećanje da smo se tu možda upoznali, ne bi mogu da lociram prvi susret. I mesto koje mene u nekim trenucima održalo da imam gde da igram je bio njegov izložbeni prostor tamo na Medaku. On je tu imao neki sto i tu su možda bili moji prvi jedini trening dani u životu, to se sećam. Imao sam onu naučnu tezu, želeo da dokažem, 21 dan ako nešto radiš preći ti u naviku. Žao mi je naučnici, u mom slučaju netačno. Neće preći, ali dobro, nema veze. Da, tu, i onda se sad sećam, tu su imena kao Petar Božić, tu u toj asocijaciji, Marko Vuković, sad tu su Dapčević, čini mi se, Ivan Borokić. Tako je. Tu su neke imena, pre neki dan sam video fotografiju sa evropskog prvenstva Borsko jezero 2013. Vratit ćemo se na to i kao čovječ, kao da je bilo u prošlom životu, a nije, mislim, to je 10 godina. Nije ni punih. Jeste. To je interesantna priča. Znači, sa snuker klubom Beograd počinje, ajde, tu se stvara neka infrastruktura da već mogu da se organizuju takmičenja. Jeste, sa 8 stolova možda svašta. I tu se stvara neka ideja da se stvori neka organizacija. I grupa entuzijasta, Marko Vuković, Danilo, zaboravio prezime. Matković. Matković i još par momaka osnivaju nešto što se zove Snuker asocijacija Srbije. Ali da bi što pre počeli da se takmičimo i šta ja znam, oni su to uradili u saradnji sa Bilijard savezom Srbije. I oni su Snuker asocijaciju Srbije u stvari otvorili kao sekciju u okviru Bilijard saveza. Sad, da ne pričamo o komplikacijama koje su nastale ili koje bi još nastale da je taj sistem ostao takav, čak u to vreme se organizuje i evropsko prvenstvo na Borskom jezeru. Znači, Marko Vuković ide na takmičenje, čini mi se, u Litvaniju, na evropsko prvenstvo i vraća se odande i kaže ja se dogovorio sa predsjednikom IBSE da se organizuje na Borskom jezeru. I dobro, organizovano je to prvenstvo, prošlo je, praktično je bilo po onom sistemu bućni se u vodu pa plivaj. Izvukli smo živu glavu iz tog prvenstva, u svakom slučaju. I to je već 2013. godina i te godine praktično dolazi do raspada te asocijacije. Jer se video da je organizacija jednog sporta daleko zahtevniji posao od hobija nekolicine entuzijasta. Znači tu i u tom momentu su mene jedno telo koje ja ne znam ni sad ne bi mogao da kažem ni kako se zove, imenovali za predsjednika te asocijacije. No, to je bio jedan zbor. Zbor. U Živka 2073, sećam se. To kao juče da je bila neke scene, se pamte. I, hajde ja počnem da razmišljam,
šta da radimo, kako da napravimo tu organizaciju. Vidim da to sa Bilijar Savezom će teško ići, ne zato što, zato što su ljudi, Bilijar Savez je postoji već 20 godina, u to vreme imaju i određene uspehe, imali su čak i prvaka Evrope, čini mi se. Šandor Tot su dva, tri puta vice šampione, Zoran Svilar, Miloš Verkić i često se dešava stvarno da imamo neke uspehe velike. Tako je. I to je teško, prvo je teško da tako dva u suštini neravnopravna sporta naprave zajedničku organizaciju gde će ovaj jači sport, uslovno rečeno, da kažem, pomagati ovaj slabiji sport. Pogotovo što postoji neki animozitet, ja ne znam zašto, između pool igrača i snuker igrača. Više sa ove pool strane nego sa snuker strane. A malo to je do mentaliteta, znaš. Ali da ne ispadne da optužujem kolege. Nema veze, mislim da je to do čoveka. Cenimo njihove uspehe. Ma svakako. Daj Bože da i mi dostignemo te njihove uspehe u nekoj budućnosti. Ja se nadam da hoćemo. To je jedna stvar, a druga stvar je što kroz to gledanje kako ćemo i šta ćemo u budućnosti, ja počinjem da kopam po dokumentaciji, po organizaciji u svetu, kako je to organizovano, i nalazim da su to totalno dva različita sporta, da oni imaju u svetu dve totalno različite asocijacije. Jedna se zove Svetska pool asocijacija, a druga je WPBSA. I u to vreme, kad sam gledao s kim bi to mogli da napravimo sad neki, tu novu organizaciju ili savez, u to vreme vođenje snuker kluba Beograd preuzimaju i braća Mitić. I ja vidim njih kao prirodne saradnike, zato što vode jedini klub, u to vreme jedini klub u Srbiji. I ajde, mi se ispod dogovaramo kako ćemo i šta je plan i rešimo da mi osnovimo savez. Kao se osniva savez, odeš u APR, odem u APR, mi bi da osnovimo savez, u kom sportu, pa u snukeru. Žena pogleda registar, kaže, taj sport ne postoji. Postoji bilijar, kaže. I vi možete u bilijaru da osnovite savez. I da budete drugi savez u toj sportskoj grani. A rekao, šta to znači? Pa, kaže, to znači da je samo jedan savez od ta dva nadležan. I to je to. Država priznaje samo taj savez. Da. I taj savez se i finansira i sve ono što sleduje. Pa šta je alternativa? Pa kaže, alternativa je da se osnuje druga sportska grana, snuker. On kaže, to je teška procedura. To kaže, ako vam uspe. I to traje. I mi se vratimo onako demoralisani totalno. Londonski pokisli. I pokisli, tako je. I počnemo da razmišljamo šta ćemo. I kad smo malo pogledali te propise i kad smo malo pogledali kako je to stvarno u svetu organizovano, da su to stvarno dve različite asocijacije, mi odlučimo da pođemo tim putem, pa kakav god da je. Nek traje 2-3 godine, ali da završimo to kako treba. Jer ovo ostalo će biti sve poštapanje i mučenje u suštini. A s druge strane, ono što sam ja video, da bez pomoći države teško da ovaj sport može se postaviti na noge. Ne ovaj, nego bilo koji. I rešio mi da pođemo u tu proceduru. Kako ćemo, šta ćemo, sad moramo da nađemo neku vezu u ministarstvu, neki kontakt s kime ćemo to da uredimo. Ja se setim mog rođaka iz Žitišta, selo Žitište, pored Zrenjanina, koji je predsednik Sportskog saveza tamo. I ja ga zovem, rekao, ili imaš nekog u ministarstvu, on mi da, Antonov se zvao, i da mi njegov broj, kaže, zove njega,
Atanasov, pardon. Atanasov. Dragan Atanasov. I ja okrenem čovjeka. Rekao, pre nego što počnemo da razgovaramo, rekao, čisto me interesuje, da li vi znate šta je snuker? Kaže meni, Atanasov, vi se verovatno zafrkavate. Rekao, ne, sasvim odmah pitam. Pa znate, kaže, ja od sporta samo gledam Formulu 1 i snuker. I ja rekao, evo ga. Moj čovjek. Moj čovjek. Odem kod njega, zakažemo sastanak, odemo kod njega, Bog zna kako čovjek hoće da pomogne, sve u redu, ali kaže, procedura je sljedeća. Postoji registar sportova, postoji jedna organizacija svetska koja se zove Sport Accord, koja objedinjuje, čije su članice sve moguće sportske asocijacije. FIFA, FIBA, sve moguće. I kaže, naše ministarstvo, ono što je sport u Sport Accordu, to je i sport i kod nas. Ja pogledam, tamo nigde nema snukera. I počinje priča da je to isto što i bilijar. Rekao, nije to isto što i bilijar. Kaže, evo ti vidiš ovde, evo ti spisak, asocijacija koje su tu i postoji u tom spisku nešto što se zove Svetska bilijarska federacija. Evo ti, kaže, lepo piše. I ja odem kući, počnem da kopam po tome i uzmem statut te organizacije, Svetske bilijarske federacije. I u statutu nađem da je to u stvari organizacija koja je napravljena samo zato da bi pool i snuker ušli na olimpijadu. Ona uopšte nije kao FIFA ili kao FIBA, znači organizacija koja u tom sportu propisuje pravila, organizuje takmičenja. Ona nema svoj sport. Ona je samo krovna organizacija za dve organizacije da bi one zajedno ušli u... A inače, ove dve organizacije, svaka ima svoj sport i svaka organizuje posebno takmičenje. Ja zovem Atanasova, kažem, e, dobro, kaže, ovako ćemo, kaže, tražiš mišljenje Sportskog saveza, ako Sportski savez kaže da to treba uvesti, uvrsti kao novi sport, mi ćemo to, kaže, uraditi. Nažalost, Atanasu posle mesec dana dao otkaz u ministarstvu. U Sportskom savezu u to vreme je generalni sekretar Vladimir Batas, bivši odbojkaš. Ja zovem njega, on, Bog zna kako, se zainteresuje i organizuje sastanak. I pozove profesora Đurđevića, koji je pisac zakona o sportu, Šebeka, koji je pravnik u to vreme u Sportskom savezu, Predraga Peruničića, koji je državni sekretar u ministarstvu, Batez i ne znamo još ko je bio. Da li bi još neko? Sad ne mogu setiti. I mi počnemo tu diskusiju. Ja sa svim onim papirima što sam spremio i statut ove, kako se zove, Svetske bilijarske asocijacije i dokazujem da tu nema razliku između... I prvi koji je odmah shvatio o čemu pričam je bio profesor Đurđević. I on kaže, to može. Peruničić kaže, dogovorite se, ako dobijemo, kaže, mišljenje od Sportskog saveza, mi ćemo to sprovesti. I stvarno to se tako završi. Sportski savez Srbije da mišljenje da je to stvarno po svim onim dokazima koje sam skupio, da tu treba da se otvori kao novi sport. I sada da ne trošimo vreme džabe, malo smo sačekali da se donese novi zakon, pa novi pravilnik. Sada znam, uglavnom, ja kažem Batezu, vidi, kada se ovo završi, ti od mene imaš prase. Običaj su običaj, šta je? Pa šta da radim? I sada donet je novi zakon i sada se čeka pravilnik. Dobro, zakon je trebalo bude u novembru, on je donet u februaru. Sad po zakonu i pravilnik mora se donese u roku od mesec dana. Znači, ako je to februar, mora u martu. Normalno se ne donose u martu, nego... I sad mi čekamo pravilnik da bi mogli da organizujemo, pošto se otvorila nova grana, da bi mogli da organizujemo savez.
I ja sad to čekam, gledam svaki čas, nema, ne izlazi. I zove me jednog dana Batez. I kaže, Vlado, jeste registrovali savez? Dakle, ono mi staješ na muku, čekam da se donese pravilnik. To je interesantno, kaže mi Batez. Vlado, kaže, ti mene sve više podsećaš na Koštunicu. Ako što? Pa kaže, totalno si neobavešten. Pravilnik je donet prošle nedelje. A, pa rekao, evo, samo da registrujem savjet, rekao, imaš ono prase. Ne, kaže, prase odmah, ja sam moj posao završio. I tako, donet je pravilnik, mi, pošto po zakonu mora da postoje tri kluba da bi osnovali savez, osnuju se Snuker Akademija, Maksimum i Sova iz Novog Sada. Ta tri kluba su praktično prva tri člana Saveza i mi 5. decembra završimo tu proceduru i 5. decembra, od 5. decembra 2016. postoji Snuker Savez Srbije u svojoj sportskoj grani koja se zove Snuker. Ali ono što je interesantno tu, to su kako rastu apetiti kad se nešto čeka pa kad se nešto postigne. Znači, mi smo rekli, jao, samo da osnovimo savez. U međuvremenu, ministarstvo, kada je promenilo pravilnik, ono čak i donese da je snuker gran od posebnog značaja. Jer da bi bio na finansiranju, da bi mogla država te finansira, mora da zadovolji taj uslov. Jer u Srbiji postoji 120 i, ne znam, 6-7 saveza, finansira se 80 i valjda 2. Znači, možda budeš savez, ali da nisi na finansiranju. Znači, i to smo završili. E sad, da se vratim na ove apetite. Znači, bilo je jao samo da osnovimo savez. Kad smo osnovali savez, nisu prošle 3 dana, jao samo da dobijemo nadležnost. Kad ti država dodeli nadležnost, to znači da je taj savez nadležan da organizuje taj sport u praktično ime države. Znači, svaki tvoj akt, svaki tvoj pravilnik je u suštini imao snagu pod zakonskog akta. Samo da dobijemo nadležnost. Kad smo dobili nadležnost, samo da dobijemo prostorije. I tako, kako zove, redom, i tako smo sa tim, kako smo, ajde da kažem, povećavali apetite posle tog početnog osnivanja, tako smo dogurali do danas, znači da imamo svoje prostorije u Ustaničkoj ulici, da smo na finansiranju, da je već četvrta godina kako dobijemo sredstva i mi smo samim tim praktično ušli u jednu, ajde da kažem, kolotečine, ovo je jedan sistem iz koga ja mislim da više nema povratka, nego da možemo samo da idemo dalje i da napredujemo. Da, pa mislim, nakon sve te priče i svih tih detalja koje su preskočene. Kratke priče. Da, kratke. I jedno veliko čestitam, jer stvarno ozbiljna je borba u svim tim procedurama i papirologijama. I dovoljan je neko ko u tom trenutku nije zainteresovan i sav entuzijazam pada u vodu i čekaš nekog novog za par godina ako dođe na njegovo mesto. Mislim, realno na kraju od toga zavisi, iako ti sve kriterijume ispoštuješ. Ja sam gledao kriterijume, šta sport treba da ispuni da bi bio olimpijski. Snuker uveliko ispunjava sva 4. I opet ga nema. Ima nekih drugih koji ne ispunjavaju sva 4 i jedno ih tamo. Tako da, nažalost, suviše politike, lobiranja, neke želje da se pogodi posebna ciljna grupa kao što je to sad bilo skateboarding, surfovanje i ostalo, pa verovatno će nestati, ali dovoljna je jedna godina da to lansiraju na neki novi nivo. E, valjda jednom nek nas puste, hvala im, a mogli bi da postanemo stalni. Ono što je još bitno, ljudi koji su, znači, za sve ovo vreme što su mi, ajde da kažem, doveli ovaj sport do ovde dok smo ga doveli, tu je dosta ljudi prodefilovalo kroz organe saveza, pomažući ovako ili onako. I na početku, ovo što sam rekao, ajde samo da osnovimo to, i to je bio glavni cilj, i kad je postignut taj cilj, sada dolazimo do toga šta ćemo dalje. U međuvremenu, ljudi se menjaju zato što je ovo ipak, svi smo volonteri, osim generalnog sekretara, imaju neke porodične, privatne obaveze, ovakve i onakve, ili, s druge strane,
imali su neku drugčiju predstavu u kom pravcu to treba da ide, ali se onda dolazi do nivoa šta hoćemo. Znači, kako mi hoćemo taj snuker da organizujemo? Šta bi mi hteli? Kako onda izgleda? I tu su nastale, ajde da kažem, prva neslaganja oko tog pravca, jer po meni, po našem statutu, znači predsednik Saveza pre izbora prezentira svoj program. Kada se izabere predsednik Saveza, program se sprovodi. Upravni odbor Saveza služi za to, to je kao neka, ajde da kažem, uslovno rečeno vlada, koja služi za to da se taj program sprovede, a ne da se razmišlja kud ćemo i gde ćemo, jer to je dato onog momenta kad je izabran predsednik. Predsednik se bira demokratski, ali onog momenta kad je izabran, njegov program se sprovodi. I moje neko razmišljanje je bilo da tu postoje samo dva pravca, s obzirom na uslove u kojima mi radimo i koje imamo ovdje. Prvi pravac je da mi čekamo da se po Srbiji potvaraju klubovi kao ovaj tvoj. Pa da iz toga polako dođu igrači, pa da poraste neka želja ili entuzijazam da se napreduje, pa ili da se ide na profi tur ili šta ja znam, ali da nekako snuker sam raste, pa jednog lepog dana nešto ćemo dočekati. Ti znaš koliko je teško opstati kao klub u snukeru. Ako se baviš samo snukerom. Da. Minimum 4 stola, toliko igrača. I po nekoj mojoj proceni, ja sam mislio, koja ne mora bude tačna, ja sam mislio da ćemo se mi, budemo li išli tim putem, prilično načekati. Druga varijanta je da mi idemo, uslovno rečeno, ofanzivno. A to je, klubova imamo ovoliko koliko imamo. Mi sad imamo ovaj tvoj klub, imamo fin klub u Novom Sadu, otvoreni klub u Nišu, u Zrenjaninu. Klijentele za ovakve klubove po drugim gradovima, pitanje je da li ima u ovom trenutku. Ali ono što sigurno u svakom gradu ima, to je da svugde ima po 10-15 ljudi koji bi volili da igraju snuker. Ne, to sigurno. I onda nama pada na pamet neka ideja da je u stvari da mi u tim gradovima treba da pomognemo otvaranje klubova sa jednim stolom oko koga će se okupiti ti ljudi koji bi se takmičili. Pa iz toga ili će izrasti neki veći klub ili će se pojaviti neki takmičar. Nije bitno, ali bitno je da se igra. I praktično naš prototip u nekom razvoju je da mi probamo da napravimo tako da Savez uvek ima neki sto na raspolaganju koji može da da nekoj grupi ljudi koji bi osnovala jedan takav klub negde u nekom gradu, ne znam, Zaječaru, gde god. Tako su nastali klubovi u Zrenjaninu i klub u Nišu. To je se u Zrenjaninu smo mi dali sto, a u Nišu je čovjek otvorio sto, kupio sto i otvorio klub sam. I to je neki, koliko ja vidim, plan da se kako može snuker polako da se proširi što se tiče igračke baze. To zvuči mnogo brže i skroz logično, ali je ovo super prilika da možda objasniš još par nekih uslova, jer sigurno neko od ljudi koji nas sluša pomišlja, čovječe, u mom mestu ima nas par koji igramo, nemamo gde, šta bi trebalo da ispune i koga da kontaktiraju da bi to moglo da se desi. Znači, kontaktiraju Savez. A šta bi trebalo da ispune? Savez stoje koji daje iznajemljuje, ali po nekoj stvarno po 35 evra mesečno. Zato što taj sto zahteva i održavanje, to je promena čoje i šta ja znam. Znači, mi nemamo nikakvu zaradu tu, ali ti znaš koliko košta jedna čoja za ovaj sto, košta 400 evra zajedno sa ovim, kako se zove, montažom. To je bilo nekad, sad je to misao na imenica, samo da je nabaviš. Sad je problem i sa čovjem i Boga pitaš čim. Znači, Savez da 100 po tim uslovima,
ti zainteresovani obezbede prostor i moraju da imaju pet takmičara. Znači, pet takmičara koji će se takmičiti na državnom prvenstvu. To je jedini uslov. Lepo, dobro. I to je neki plan. E, to je što se tiče omasovljenja igračke baze. Međutim, ovo što sam ja rekao da idemo malo ofanzivnije, to ne obuhvata samo to. Znači, to obuhvata i da se probimo u medije. Pa smo uspeli da napravimo dogovor sa Arena Sportom da naši finalni turniri, za naši turniri za državno prvenstvo, da finala i polufinala, da se, kako se zove, svake nedelje emituje emisija koja je snimak sa tog finala. Znači, to je drugi pravac. Treći pravac je da se obezbede finansije, što od države, što od sponzora, da bi naši takmičari išli o trošku saveza na takmičenja. To već imamo, već, ja mislim, 5 godina sigurno, da, jer pre smo plaćali da bi putovali i takmičili se. Sada te troškove pokriva savez. Isto tako, savez pokuša da obezbedi sredstva da bi stimulisao klubove za rad sa mladima. Znači, da klubovi čiji juniori imaju uspeh na državnom prvenstvu ili su rangirani pri vrhu, da shodno rangu dobiju određena sredstva da bi taj rad, da bi pospešili taj razvoj sporta i razvoj juniora. Tako da, to nije samo jedan pravac, to je tu nekoliko pravaca u koje mi paralelno razvijamo da bi ovo što brže napredovalo, da ne bi stvarno čekali da se snuker sam od sebe podigne na neki nivo. Da, to je ozbiljna strategija. S druge strane, fascinantno je kako ne bi znao da izdvojim ni jedan drugi sport, a ni neke druge oblasti poslovanja u životu, da kažem da je nešto tako popularno, u isto vreme da nismo svi svesni koliko je to popularno i da je u isto vreme najbrže rastuće. I stvarno ne znam šta je. Mislim, evo, kao da se ne bavim ovim, sad sutra ovoga nema, izbrisali smo, imam neka sredstva i evo, uloži ih u šta, predstavu nema. Mislim, na stranu ljubav prema ovom i sve što ovo donosi, ali kao samo poslovno gledano, vrlo zanimljiva oblast koja opet ne daje ni blizu rezultate koje na papiru bi trebalo da daje, ali sve to u neko svoje vreme i nažalost taj prekid kontinuiteta, bar u Beogradu, ako ne u svetu, je uzeo svoj danak, međutim mislim da po prvi put sada dolazimo do nekog nivoa stabilnosti koji neće više biti narušavan, jer vrlo je problematično kad nekih stotinak ili 200 ljudi stvori neke navike da ide u neki klub, u neke turnire, pa on nestane, pa se preseli, se otvori drugi i taj elan ne može baš iznova uvek da se stvara, tako da da je jedan od početka postojao do danas, verujem da bi sama pozicija Saveza bila drugačija i samo viđenje snukera na ovim prostorima, ali dobro, mogu slobodno kažem da nikad nije bilo bolje, tako da... Pa, evo ovako, da kažemo čemu mi težimo. Da ne ulazimo u neke detalje, ali generalno, snuker spada u 10 najgledanijih sportova u svetu. Ako sam u pravu. Jer na Eurosportu je, ja mislim, drugi po gledanosti. Ako izostavimo sportove koji stvarno imaju velike prihode, kao što su košarka, to je NBA, fudbal, golf, tenis. Snuker nije sport gde se vrte tako velike cifre. Ali je on sport u kome se vrte neke cifre. Znači, Profi Tour ili World Tour, World Snooker Tour, kako se pravilno zove, on ima neki obrt od nekih 15 miliona evra. 15 do 20, zavisi. Možda je sad zbog ove korone, zbog ovoga, možda je na nivou tu nekde oko 15. Ali on ima samo 128 takmičara.
Sad naši ljudi uvek kažu, pa šta, kako se on zaradio, ne znam, 200.000 evra, a Ronaldo, ne znam, ja toliko milijona. Dobro, sve je to lepo, ali zašto ga poraviš sa Ronaldom? Ronaldo je ekstrem. Ekstrem je i Đoković, to tako. Zašto ne porediš jednog snukera igrača sa jednim inženjerom? On je zaradio 200.000, kako se zove, dobar inženjer je zaradio 70. Ipak je ovaj završio i fakultet i šta znam, i posle, ili hirurg, na primjer. Znači, tu se vrte neke pare od kojih može lepo da se živi. Ako je ovde 15 miliona evra i 128 igrača, to znači, kad bi sve pravilno rasporedio, to je negde preko 100.000 evra po igraču. To nije loš prihod. Da. Dobro, to što prvih 16 uzme polovinu, to je sad druga priča. A što ovi na kraju, ali to te tera da se boriš, je li tako? Ali to je već sport koji ima svoju poziciju u svetu, ima svoju poziciju čak i u tom sportskom biznisu. I njegova pozicija što se tiče tih prihoda je prilično stabilna. Oni svake godine to imaju. Oni imaju desetogodišnji ugovor sa Eurosportom. Da, da, jedan sport koji nije vremenski ograničen, da ima takav ugovor, to govori o značaju. Znači, on možda dugo se igrao. Roni Osalvin ima koliko? 46-7 godina. Tako nešto. E sad, naš zadatak je da taj sport u Srbiji podignemo na onaj nivo na kom je u svetu. Znači, ako je on u svetu 10. sport po gledanosti, u Srbiji se ne igra ni golf, mislim igra se, ali ne na tom nivou, košarka, fudbal, to je, dobro sam rekao, košarka, fudbal, koji je treći televizijski sport u Srbiji? Tenis. Da, ali nemoj da gledaš ove strane, gledaj naš. Kao naša liga, toga nema. Jeste, toga nema. Znači, mi bi morali sada da podignemo snuker da on bude i za ova dva sporta treći televizijski sport. Jer snuker je po u suštini televizijski sport. Ne može, prosto fizički. Koliko crossfit stane nekih? 400 ljudi ili tako nešto? Ne znam tačno, ali nešto mnogo. Neka cifra, ne velika. Ali je to sport koji lepo gledaš kod kuće, sedneš pa odgledaš pa... Tako da, naš zadatak je da ga podignemo na taj nivo. Da bi ga podigli na taj nivo i da bi ono što je bio interesantan. Pazi, veliko pitanje je sada, kad bi baš terali mak na konac, veliko pitanje je koliko je fudbal interesantan, naš fudbal, za gledanje. Da, da. Da ne uvredim. Jeste, da. Da ne uvredim moj bivši sport. Jeste. Ali, ne samo zato što da li je interesantan, nego ogromna konkurencija. Pričao sam ti dva programa na televiziji, kad se gleda fudbal, Beograd prazan. Sada imaš svaki kanal, okreneš svaki dan po 10 utakmica. Mislim, to čak verovatno i malo i ubija taj sport. Znači, da podignemo mi da u Srbiji snuker bude treći gledani sport, ili četvrti. To sad možda izgleda kao neki nedostižan zadatak, ali ja mislim da je to moguće. Ako su kriterijumi da se to održava ovde, odnosno da je domaće prvenstvo, evo, ne pada mi na pamet. Ono što nama... U isto vreme moram naglasim da žalim, na primjer, odbojku ili rukomet i uopšte položaj tih sportista koji se isto trude kao i ovi fudbaleri, ako ne i više, a o položaju njihovom, da ne pričamo o financijama. I to postižu uspehe, znači značajne uspehe. Znači da se tu, kako se ubacimo, pa ja se nećem kad je bila odbojka na televiziji. Da, osim kad je neko evropsko, svetsko i to je to. Tako je. Šta je potrebno za to? Znači, ajde, mi smo, da kažem, raširili se i tu, možda čak imamo i više aktivnosti nego što imamo snage. Ali bolje da se pozicioniramo, pa... kako se zove, pa ćemo kako se postići tu snagu da to sve održavamo kako treba, nego da čekamo. Ono što sigurno treba, a to je, to su mladi igrači, to su kvalitetni igrači, bili mladi ili stari.
situacija naša sada u snukeru je takva da mi imamo ono što ja kažem, najveći deo igrača su samouki igrači. Razlika između samoukog i školovanog igrača je u svakom sportu kao nebo i zemlja. To svi znamo. Znači, ne možeš ti da se probiješ na televiziju taman da imaš 500 igrača, ako oni ne umeju da naprave half century, bar. Da. I to na jednom turniru da naprave svaki od 10 šansi koliko ima za half century da napravi bar 7. Da, da, ti kriterijumi su jeste vrlo... 6, ajde, nije bitno. Ali, znači, bez obzira kolika je masovnost, ako nemaš ovaj kvalitet, bolje ti je 16 igrača, 16 century igrača, nego 500 koji ne mogu napraviti half century. To je ono, znači, ja da kažem, to je naša roba koju mi treba negde da prodamo. Tako, roba mora možemo da... ukratko samo da dočaramo kako je to izgledalo u nekoj vremenskoj dinamici. Evo, kad je osnovan savez, možemo da kažemo da možda u tom trenutku još uvek nismo imali century igrača. Ne mogu da tvrdim. Možda i jesmo. Jeste. Evo, 6 godina kasnije imamo 6 century igrača i od toga, po ovim kriterijima samouki ili ne, imamo samo jednog školovanog. I 5 samoukih od tih 6 century igrača. Da, ali ja sam rekao ovako, pa evo imam svedoke, ja sam rekao da ćemo do 22. godine imati 8. Pa blizu sam, ajde, tu su još klinci neki koji kao treba da budu. Što kažeš samouk, to je kada bi ja računao u samouke tebe i Sašu Stojanovića. A to je... I Ćalića. Dobro, vi jeste u suštini samouki igrači, ali vi ste, kako... Prvo, vi ste, ti i Saša ste treneri. Znači, ne mogu da kažem, možda si samo školovan igrač. Stefan Ćalić je igrač koji je, nije došao s bilijara, nego je snuker igrač od početka. Ali čovjek nikad čas imao nije nisak. Znači, to je... Ali da kažem, on izgleda kao školovan igrač, nema šta, on igra školski. Da. Ovi ostali, Vasilije Pešić je školovan igrač. Tako je. Ovi koji će biti century igrači, Dimitrije Stefanović, Tadija Matijašević, to su školovani igrači. Znači, nama treba u prvoj fazi 8 century igrača, a bilo bi super kada bi imali 16. Onog momenta kada mi budemo imali 16 century igrača, ja tvrdim da smo mi u našem sportu na nivou na kome je sada fudbal. U evropskim razmerama. Znači, 16 century igrača, to znači da ti od osmine finala imaš ozbiljno takmičenje. Hrabro smo krenuli. Od početka smo se prvo, iako ne želeći, suprotstavili Pulašima, sad napadamo fudbal, do kraja koga ćemo sve, ali sve po zaslugama. Mi imamo ambiciju da to postignemo. Da li ćemo postići iz ovog kako mi sada napredujemo, meni izgleda da hoćemo. Meni izgleda da hoćemo. Ali ajde, svašta može se desi. Znači, mi sada svi u snukeru treba da se, ajde kažem, upregnemo, da naš proizvod, a to je 16 century igrača, napravimo i u tom slučaju se otvaraju sasvim druge perspektive. Prvo, otvaraju se perspektive zato što, ajde kažemo ovako, mi smo sada na Arena Sportu, zato što je Arena Sport ovo, ajde, prepoznala, vidi da se trudimo, prepoznala je ovo kao, jer ovo nije anoniman sport. Znači, prepoznala je ovo kao sport. U suštini, Arena nama treba. Više nego mi njoj. A kada bi postigli ovo, onda bi mi trebali Areni. Ajde, onda bi bili na nivou da čak i komercijalno sarađujemo. Ovako sada mi kažemo, mi dugujemo veliku zahvalnost Areni, jer ona učestvuje u promociji
ovog sporta. Mi u suštini, moram da budem iskren, još nemamo kvalitet za to, ali smo blizu. Znači, blizu, kada mi dođemo tu, onda smo mi u nekom ranom pravom položaju kada možemo s njima lepo da pregovaramo. No, to je kako dobro, ćemo, dobro, to je sasvim druga priča. Jeste, idealna prilika, u stvari idealna šlagvor da se posebno zahvalim za termin u okviru emisije Svet snukera, pa je tako i Balkan snuker Liga ugledala konačno, dočekala svoju prvu epizodu koja je emitovana pre, pa ne znam, mislim, 5 ili 6 dana prvi put. I to će se dešavati svaki put nakon novog odigranog kola i evo čekamo još uvijek, ima tu raznih utisaka, razna neka vrata se otvaraju, ali definitivno to je danas glavna sprega između bilo kakvih sponzora, vidljivosti i uopšte na kraju krajeva se zatvara krug kada sva ta sredstva u stvari stvore nekog novog igrača, što je u stvari cilj svih nas. Ali sad nešto razmišljam i vrtim po glavi i svoje učenike i sve neke druge igrače tu koje znam, uopšte nije daleko to 16 senčara igrača. Jer, evo, ja gledam moment, evo, uzet ćemo za primjer Vasilija Pešića, najlakše mi je da ga izmerim, pošto ga znam od prvog dana, to je, mislim da je on svoj prvi senčar napravio za 3 godine od prvog dana kada je uhvatio snuker štap. 3 godine, poznavajući njegovu dinamiku treniranja, koja zaista nije na nekom zavidnom nivou, mogu slobodno kažem da bi neko možda malo još češći za stolom to uspeo za neke 2-2,5 godine. 2,5 godine da od nule dođeš do senčarija, to je... To baš nije dugo. Da, ali mi bi... Pod uslovom da imaš tu količinu talenta, normalno, nije to kao proces istrajiti 2 godine, pa eto ga senčari. Neki ga nisu napravili za 30, tako da... Tako je, mi smo još ovde... Ajde, dosta stvari mi, kako da ti kažem, još ne znamo. Naprimjer, evo, baš ovo što si rekao, senčar i igrač. Tu postoji neka norma. Mi još nismo shvatili gde je ona, zato što nemamo kroz ni tvoj, ni Sašin trenažni proces, nije prošlo, ne znam, 100 igrača, pa da ti kažeš, je, talentovan igrač, ako on meni napravi posle godinu i po dana. Posle godinu dana half century, posle 2 godine century. To je talentovan igrač. Neko ko to ne postigne, bez obzira što liči na igrača, što mu je tehnika okej, to nije igrač za nas. Ne u suštini za nas. Ja stalno gledam, kako se zove, tu grupu koja bi nosila snuker. Znači, to nije igrač tog kalibra. Tačno na osnovu toga koliko brzo on dostiže neka prolazna vremena, ti tačno znaš da li je koliki talenat. To je ono što naši treneri i mi uopšte treba da shvatimo, zato što bi onda i brže odlučujemo. Mada mi sad nemamo toliku gužvu i priliv juniora pa da nas to nešto preterano muči. Ali ovo što si rekao za dve godine, to bi trebalo da bude neka norma. Neko ako hoće da bude dobar igrač, moralo bi za 2 godine da napravi senčaj. Pa da, zvuči strogo, jer niko neće početi se bavi snukerom i prosto ostaviti sve drugo. Tu su neke druge obaveze uvek, evo on je tad bio srednjoškolac, sad je to fakultet, uvek tu ima još nečega, čak nije ni cilj Saveza da stvori nekoga ko se bavi samo snukerom na taj neki fanatičan način. Fanatizam nije baš poželjan sam po sebi. Tako da je 3 godine skroz dobar rok. Ono što moram da se vratim jeste da, evo, MS Akademi je dočekao 108 učenika za 5 godina rada i već se tu pojavljaju neke pravilnosti. Ja sad neću namerno izgovoriti neka imena, iako će se oni vjerojatno prepoznati, ali tačno svaki sledeći junior koji dođe, već u nekom prozoru od 3 do 6 meseci ti vidiš šta možeš da očekuješ vrlo precizno, da ne kažem da posle 3 časa može da ti se desi da ti je vrlo jasno, ako ga pravilno testiraš, šta možeš da očekuješ. I to je toliko crno-belo da nema nikakve filozofije. Sad neko može da kaže, pa dobro, 107 učenika, pa gde je tih 16 senčara igrača, ali prosto motivi su različiti, mogućnosti su različite. Neko došao se zabavi, neko se opusti posle posla, da ne ulazimo sad u detalje, tako da nije to 107 spremnih da budu profesionalci, to je 107, odnosno 108 nekih
sa različitim motivima, no evo da kažemo da tu još iz Potaje imamo bar trojicu. Jednog ću da istaknem jer je dugo među svima nama, Mihajlo Rajković, a dvojica mladih, nekih nek treniraš malo pa ću da ih hvalim da ne bude prerano. Da, već su bili na Eurosportu, tako da imali su svoju bolju reklamu od gomile nas koji smo tu duže. Tako da znamo i pozdrav za njihovom prilikom. Trenutno, aktuelno, zanimljivo, naravno, u toku je svetsko prvenstvo. Pratiš li, stižeš li? Pratim, pa po službene dužnosti. Ja nikad nisam, ako izuzmem Moronija kao mogući tačan odgovor, nikad te nisam pitao ko ti je omiljen igrač. Pa, moj omiljen igrač izgleda ispasti u ovom kolu. To je ovaj mali Kinez. Zao? Zao, da. Ali gubio od Maguire već 11-5, mislim, za divno čudo. Tako da, jedan favorit mi je izgleda već na... Dobro, za nekog moraš do kraja. Izlaznim vratima. O'Sullivan igra, po meni, dosta nesigurno. Znači, on napravi tri breka od tri senčarija za redom i onda počne promašuje neke toko, kako se jednostane kugle i što je najveće što se nervira se. Tako da, ne verujem da će on... Može se desiti jedno veliko iznenađenje opet. Naprimjer, Williams. Je, to je moj favorit. Mislim da je to jedan onako... Mislim, šta mi znamo o njima privatno? Malo šta. Čim je to kamera zabeležila, ko zna da li je to imidž ili je on stvarno. Ali Williams, eto, uzimajući to sve u obzir, možda najcool i koliko god je bila strana reč, to ga baš opisuje on. Sve što je obećao uradio je... Toliko staložen, miran, vidi se da uživa, baš onako jedan pravi gospodin. On igra sada, znači on je verovatno ono što je zacrto sebi da treba postignu u snukeru, to je postigao. Igra onako totalno, ja mislim, rasterećeno, a odličan igrač. Jeste, ja samo plašim kako će proslaviti to. Da se opet ne skine. Ko zna ko se obradao. Ali ne znam zove, čak možda i Selby, on... On je, na primjer, prošli put osvojio celu sezonu igru loše. Ja bih volao neko novo ime. Mislim da je to dobro za snuker svakako. I prošle godine, to jest pretprošle, sam navijao za Jamie Rees Clarka i ne mogu da prežalim poraz od McGilla. U četvrtfinalu, mislim, stvarno... To je bilo malo nesportski. Pa to. Ali evo, kao ajde da... Ali to je za Clarka interesantno, on je pobedio u Vrnjačkoj banji na našem turniru. Jeste, pa dva meseca pre toga. I uđe u glavni žreb za svetsko prvenstvo i prođe prvo kolo. On izgubi od McGilla u drugom. U četvrtfinalu, da. I kad je prošao prvo kolo, kako se zove, eliminacija, ja mu šaljem poruku, da rekao, valjda ti je jasno, ko želi da napreduje u snukeru, mora prvo da igra u Vrnjačkoj banji. Normalno. Odlično reklam. Ja ne mogu da prežalim. Radili smo intervjue sa svima koji su učestvovali u Vrnjačkoj banji, od profesionalaca, uglavnom svima, možda mi izmako Alan Trigg ili tako neko. I posljednji koji su ušli u prostoriju bili su Jamie Rees Clark i Andrew Paget. I ja sam već uradio nekoliko njih, svi su bili na engleskom, sve je to bilo malo onako dinamično i crpljuće. I kao, pa ajde, nisam baš poznavao obojicu, pa nema veze, ne moramo baš sa svima. Jamie Rees Clark osvaja Vrnjačku banju, ulazi u četvrtfinale svetskog prvenstva mesec i po dana kasnije, a šest meseci kasnije Andrew Paget postaje ponovo profesionalac. I Bojko ulazi u profesionalce. Ja sa njim imam intervju, to mi nije toliko, kao to sam uspeo. Ali pazi, od ti koji su bili u Vrnjačkoj banji, znači Clark je ušao u glavni žreb ispod četvrtfinala, Paget se vratio u profesionalce. Bojko ušao u profesionalce, Kazakov ušao. Da, kao najmlađi ikada. Jeste, Kazakov ušao u prošle godine. Znači, steko je pravo sad, da li će se tako... A i Florian. Ko? Florian Nubl ili Nusl, kako se čita. I on je ušao u profesionalce. Ali ušao je, kako se zove, Nemac. Ja, Lichtenberg. Ali on je bio već. Simon. Je li on bio već? Da, on je bio već. Znači... Da, nevjerovatno kako ih je to lansiralo. Čekamo, kako se zove, očekujem sledeći put kad budemo organizovali... Meni baš gužva neka bila, ali... Vrnjačku banju da će, da će biti opšti
da će tražiti ovaj, da Dobro. Ih uvrstimo u šrev. Neosporivo je. A zanima me, ne znam koliko su ljudi ispratili, ja na svu sreću jesam, drago mi bilo kad sam to pročitao, intervju koji je Vafej dao i malo ovaj, zakačio Salivena. Šta misliš o tome i da li prvo da objasnim u stvari šta je rekao, pa onda da se time pozabavim? Pa u stvari je bio prilično objektivan što se tiče uticaja, jer on je oselio na današnju scenu, iako on stvarno izgleda kao da je srastao sa štapom i ne znam ko ima lepše da igra, mada Alex Higgins ima ovaj tu jedan dodatan faktor. Šta je on u stvari svojim delovanjem izborio za nekog novog mladog danas koji ulazi na scenu? I dokle to neko foliranje, pa ajde da kroz neki slikoviti prikaz i njegovu rečenicu iskoristim da lako je boriti se za tuđa prava kada svojim privatnim avionom dođeš na turnir, koliko se ti u stvari boriš. I naglasio je da su njih dvojica u dobrim odnosima i sve to u redu, ali kao ono, penzioniše se čoveče i tu je malo bio grublje, ali to se lepi za uši, pa verovatno je. Da. O'Sullivan, pa za njega je dobro rekao Williams. Kaže on da je, i to je rekao posle onih seansi što je imao sa psihologom, kad je O'Sullivan jedno dve godine nije osvojio ni jedan turnir. Bio u strašnoj krizi, tamo negde 2013-2014. I onda je našao onog psihologa i ovaj ga je vratio i osvojio titulu posle toga i posle toga je osvojio još, valjda, još dve. Williams je rekao za njega da je on non-stop u karijeri imao takav stav i da mu je tako bila, ajde da kažem, uslovno rečeno, naštelovana glava, da bi on bio 20 puta svetski prvak. O Salivenovu najveći neprijatelj je on sam. Znači, čovek je... Znači, ja na primjer, njega nikad ne bi dao kao primjer nekom junioru. Pa, da. Da. Gledaj da igraš tako, ali, brate, nečiju tuđu glavu uzmi. Da, pa mislim, to je nesreća. To je stvar. Doduše, kada, ovaj, kako se zove, se setiš kako mu je život bio i šta je on sve preživao. Da, logično. Ajde, nešto ti, ovaj, kako se zove, tu deluje i logično. Tako da ovo što ga je potkačio Vafej, to je neko se usudio da mu kaže ono verovatno što većina igrača misli. Da. Nekomu je to skresao. I da to stvari dopre do nas, ko zna kako oni to među sobom uopšte misle, rešavaju, šta pričaju, ali zaista sad tu je, ja mislim da on i dalje nikako nije veći od sporta, iako je vrlo blizu, zato što često sam imao situacije da ljudi su čuli za njega, ne znaju šta je snuker, pa na taj neki način rečeno. Sigurno je više doprineo šta god uradio, da li digao nogu da veže pertlu ili ne gađao crnu za 147, omasovio je sport i to večno mu hvala, to nema šta. Samo što mogo je da bude i još uvijek možda bude neka malo svetlija verzija. Mislim, na taj neki način je Rossi uradio za MotoGP, ali on je svetlija verzija toga, on nije stvarao tu neku vrstu otpora kod nekih ljudi raznim izjavama i ponašanjem. Ali ko smo mi da mu zameramo, mislim, sad. Ne, on je definitivno, po mom sudu, on je najbolji igrač svih vremena, nema šta. Mislim, najviše titula svetskog prvaka je osvojio Hendry, ali je Hendry to osvajao u jednom periodu 10 godina. Znači, on je, to je period u kome je on vladao, on je donao nešto novo u snuker, znači on je donao razbijačku, napadačku igru. I ko ne zna, on je počeo sa ulaženjem u klaster sa plavom kuglom, što je meni neverovatno da nikom ranije nije palo na pamet. Znači, i on je inovator u suštini u igri i on je stvarno bio neprikosnoven. Znači, on je pobeđivao u tom periodu koji je vladao, on je bio nepobediv. Ali O'Sullivan je odličan igrač u celoj svojoj karijeri. Znači, on je od kada se pojavio, do dan danas on je u prvih 16 non-stop
I to je, ili je prvi, drugi, treći. Znači, on je igrač koji u celom tom periodu osvaja titule. Znači, on je konstantno, on je najduže dobar igrač. I što se toga tiče, on je neprevaziđen. Da, zatim broj senčerija, zatim najbrži senčeri, zatim... Ali kao primjer ga ne bi dao, ne bi volao se neko od klinica ugleda na njega, mada smo takve primjere imali. Da li si upoznao neke od tih iz top 10, kojim slučajem negde neposredno posle nekog turnira? Ja nisam i to zameram sebi, zato što uopšte mi to nije u nekom planu, kao mogao bih da odem na neki pro tour event i prosto sa tim ljudima popričaš, porazgovaraš, ali nisam i hoće to. Ne, nisam ja ni bio u nekoj poziciji da na nekom od tih turnira pa da... Ti samo sa budućim profesionalcima, pošto uglavnom koji god turnir napraviš, da. Pa sad ja ne mogu imena da se setim, ali evo, Borsko jezero 2013. osvojio je Hill? Clark. Ne. James Cahill. Cahill, tako je. I videli smo ga na Eurosportu. Da, i bio je na Profituru i doduše ispoje. I sad igra. I sad je bio u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Ali ja mislim kao amater. Nisam siguran. Sećam se, sad da li je to bilo Borsko jezero, ne mogu da se setim, ili možda Beograd. Spomenut ćemo naredno evropsko prvenstvo, u stvari 2019. je bilo, ali tako? Da. To je bilo drugo evropsko prvenstvo koje je organizovalo u Srbiji, ovog puta Beograd, Crown Plaza. I kogod ne zna, to spada u red najvećih događaja koji nisu u stvari pro tur na Eurosportu, jer je to jedan od retkih trenutaka kada možeš da postaneš profesionalac. Pa tako imamo dva puta godišnje evropsko, uglavnom februar, mart, pa kasnije jun. I imamo svetska amaterska prvenstva. To je sad korona malo izmiksovala, pa smo dobili sve u isto vreme, ali verujem da će se nivelisati. Tako da je u stvari Beograd bio domaćin jednog ogromnog prvenstva, to je oko 200 igrača u 14 dana. I to je isto bilo na Borskom jezeru. Nažalost, možda ne dovoljno medijski propraćeno koliko je značajno, pa moramo na neki način, sad idemo u rekurs, ne bili ga oživjeli ponovo, da u stvari znamo šta smo imali u rukama, iako tad ni savez nije postojao nego asocijacija. Šta je problem sa evropskim prvenstvom? Da, 19. je stvarno bilo veliko prvenstvo. Znači, da bi se, ajde, onako kad ja objašnjam ljudima šta je snuker, šta je to Profi Tour, šta je IBSA, šta je WSF, najlakše da uporedimo s košarkom. Profi Tour, to je NBA. Evropsko prvenstvo i svetsko prvenstvo, to su, da kažem, svetsko prvenstvo u košarci i evropsko prvenstvo u košarci. To je, NBA je privatna firma, u suštini, ili dioničarsko društvo, ili šta god. Isto tako i Profi Tour. Profi Tour je u vlasništvu, ja mislim, 51% Barry Hearna, a 49% je WPBSA. Ja moram priznat da je organizacija u snukeru prilično čudna. I sada kada bi to objasnili, da bi to objasnili, treba bi nam još jedan podcast. Znači, svetskim snukerom upravlja organizacija koja se zove WPBSA, koja nema svoje članice. To nije kao FIFA. Pa su svi savezi članovi FIFA. WPBSA nema članice. A upravlja jednim sportom. Prvi znak pitanja. Prvi znak pitanja. IBSA, ovo Evropska asocijacija, mi smo članice IBSA. WSF, amaterska svetska organizacija koja je osnovao Profi Tour, isto ima svoje članice. I mi smo isto članica. Ali glavna organizacija nema svoje članice. A ona upravlja snukerom. To prilično upoređeno sa drugim organizacijama, ona ne liči ni na jednu. Što se tiče evropskog prvenstva, mi smo organizovali dva. I, ajde, nikad ne reci nikada, ali ja mislim da više nećemo ni jedno. A svetsko hoćemo. Znači, 2024.
najvjerojatnije ćemo organizovati, ako sve bude po planu, organizovati svjetsko prvenstvo. Šta je problem sa evropskim prvenstvom? To je amatersko prvenstvo koje ima strahovitu logistiku. Znači, lakše je organizovati svjetsko prvenstvo ovo profesionalaca, jer ono se igra na dva stola. Svjetsko prvenstvo amatersko zahteva da, to jest evropsko prvenstvo, pardon, zahteva da IBSA dotera kod vas 17 stolova, da vi obezbedite salu u kojoj će se montirati ti stolovi i za to imate obično 3 dana. Znači, organizujete transport. Da bi to, ajde, ljudi koji znaju šta je snukir i koji igraju snukir, pa znaju šta je to. Inače, ljudima, evo sad, ako neko bude gledao podcast, pa ne zna šta je to. Jedan sto je težak tonu i 250 kila. Znači, vi 17 stolova treba da istovarite, ove ploče koje mora da nosi 6 ljudi. I znači, samo da organizujete salu, treba, i to imate rok od 3 dana da organizujete celu tu salu. Sa osvetljenjem gore. Sa... No, svetla su tek posebno, pa semafori. Pa semafori. Znači, sve to morate... Inače, vi ako igrate evropsko ili svetsko prvenstvo u košarci, imate dvoranu, dođete tu pa odigrate. Okay. Ovde mi morate napraviti dvoranu. Znači, ta logistika je totalno prevazilazi, mogu da kažem čak prevazilazi značaj takmičenja. Jer, ajde za tu logistiku, ajde još ja bi mogao da kažem, dobro, ona je okej, okay, zato što se igra svetsko prvenstvo. Svetsko prvenstvo se igra 10 puta jednostavnije. I svetsko prvenstvo profesionalaca i svetsko prvenstvo amatera. Jer svetsko prvenstvo amatera se igra tako što se igra u nekoj sali domaćina. Znači, domaćin ima salu 8 stolova, igra se tu. Tako da je svetsko prvenstvo daleko lakše organizovati. I onda se usredsređen na kvalitet takmičenja, na promociju, na organizovanje, ne znam, TV prenosa i šta znam. Ovdje čak, to je prva stvar. A druga stvar, što i svetsko, amatersko i evropsko, po mom mišljenju, su organizovani više kao, tek u završnoj fazi je to pravi turnir. Inače, prva faza, grupa takmičenja, to je faza u kojoj treba da ispadnu igrači koji imaju brekove po 20-30. Evo, sada je na svjetskom prvenstvu bilo 277 igrača. Igralo se na 12 stolova. Bio naš sudija Stevelić. To je bio strašni sud. Znači, dok nisu došli u završnu fazu eliminacija, tamo 64 ili 32, to je bio masakr. Znači, to je bilo ono, taman su ovi završili išli kad se sto dolaze drugi, kao u ekspres restoranu. Tako da, to je moje mišljenje. Sad, da li će biti neki promjena ili ne znam, verujem da hoće. Po mom mišljenju bi daleko bilo atraktivnije. Druga stvar, takvo takmičenje ne možete u suštini nikom da prodate. Jer tu treba, na primjer, 277 igrača, to znači, sad da ne računam po grupama, to je ispadno negde oko 200 nešto mečeva. Od toga, ako 5% su dobri mečevi. Znači, neko ko bi bio zainteresovan da to prenosi, on ima lutriju da pogodi tih 5%. No, da, nema šanse. Pa... Možda naleti na meč koji se igra 4 sata, već najveći break 15. Tako na primjer. I gledalac odmah to poredi sa Eurosportom. Odmah poredi sa Eurosportom i to je kraj priče. Da. Po meni bi bilo logičnije da oba ta prvenstva imaju kvalifikacije. Znači, imaš kvalifikacijne turnire, 4 zemlje, nije bitno, po regionima. Ne znam, u Srbiji igraju Bugarska, Rumunija, šta znam, 64 igrača, četvorica odatle, idu na završni turnir. Ili osmorica, nije bitno. Znači, sa 4 turnira uzmeš osmoricu i napraviš jedan turnir završni negde sa 32 najkvalitetnija amaterska igrača gde će prvi otići u profi tur. Ti imaš koncentrisan kvalitet na tom zadnjem turniru. A za ove igrače
koji dolaze tu, kojima je doživlja da dolaze, da igra na evropskom prvenstvu, pa nema veze što je došao sa brekom od 20. I za njih imaš kvalifikacije, znači svi zadovoljni, jedni i drugi, i imaš završni turnir i bez mnogo logistike i bez mnogo muka oko organizacije, šta znam. I ovaj drugi turnir je već nešto što može i da se medijski proprati. Kvalitetnija celina. Kvalitetnije. Da. Znači, da se stepenasto dolazi do... To je kao kada bi sad napravio evropsko prvenstvo u fudbalu da svi igraju. Ali opet kad se vratimo na motiv jedne takve organizacije u smislu broj učesnika, broj noćenja, broj svega, vrlo jasno što to tako funkcioniše. Da li je to dobro za sport, ne znamo i možda bi manji broj igrača bolje prošao na televiziji, pobezbedio veće sponzore ili kako već. Tako je. Ali ovo je jednostavan kvantitet, 277 puta bilo šta je... Da, da, super. Ali ja nešto drugo ti, hoću ti kažem, na skupštinama svake godine na ovom timskom evropskom prvenstvu je i skupština, i BSA skupština. Zadnje, ja mislim, 2-3 godine, možda i 4, polako se pojavljaju neki glasovi da ovo baš i nije idealno rešenje iz nekoliko, zbog nekoliko stvari. Naprimjer, kada IBSA dotera te stolove i kada oni uđu u zemlju, posle svakog takmičenja ti stolovi se prodaju. Posle ovog drugog takmičenja. Znači, pojedinačno evropsko prvenstvo, timsko evropsko prvenstvo i posle toga se stolovi prodaju. I onda, na primjer, na prošloj skupštini, baš pretprošloj, ja na prošloj nisam bio, na pretprošloj je čovjek iz Austrije rekao, pa dobro, kaže, i taj biznis sa stolovima mora stane. Tako, ne možeš svake godine da prodaš 17 stolova. Ako je prihod, ako IBSA računa stalno na prihod tih stolova i zbog toga pravi taj sistem takmičenja, to će stati kad tad. Ili tako? A druga stvar, nije baš ni, ajde da kažem, evropsko prvenstvo se održava sad da bi se prodavali stolovi. No pa. Ove, kako se zove. Znači, IBSA bi morao da nađe neki drugi način za finansiranje. Taj način jeste teži, a to je da imaš sponzore i da imaš neku medijsku zastupljenost. Da, da to bukvalno igrači rade, mislim. Znači... 277 kotizacija, 277 noćenja, ti na kraju bukvalno toga napraviš turnir. Ali IBSA nema nigde ni jedan komercijalni ugovor sa bilo kojim, kako se zove, ovom kompanijom, televizijskom. Zašto? Znači, ja mislim da može se proda, ako Profi Tour to proda Eurosportu za neke tamo x pare, za x podeljeno sa 10, to može negde se proda. Zato što ovim sistemom IBSA nešto zaradi. Čak i od kotizacija on nešto zaradi, ali nagrade kod IBSA su 4000 evra, na primjer, za prvo mesto na evropskom prvenstvu. Dobro, ajde, možemo kažemo nije malo. Nije ni mnogo. Ali nije neka cifra oko koje treba da se polomiš, da prodaješ stolove da bi... Ili, razumeš, to mora drugče da se obezbedi. Jedan od razloga, na primjer, zašto mi na našem prvenstvu nemamo nagrade. Uvešćemo. Ali... Ja lično sam bio protiv da igrači daju kotizacije, a onda od kotizacija se daju nagrade. Ne. Znači, naša ideja, mi ćemo davati kada imamo sponzora. Znači, kada igrači budu dovoljno igrali dobro, da mi možemo da dobijemo sponzora za prvenstvo i da kažemo, mi smo sponzora dobili zato što su igrači dobri, ja kažem, zaradili su to, ok, pravimo nagradni fond od sponzorskog fonda. Jer ovo kako ti daš pare, a nosi ko je najbolji, to malo liči na kockanje, bar po mojom mišljenju. Ha, mislim, jeste. I to nije sportski. Toliko toga već funkcioniše tako da opet sad tu diskutujemo. Pa i BSA funkcioniše tako, ruku na srce. Za početak, da. Za početak. Tako da, mada i BSA to računa ovako, ne plaćaju igrači, nego plaćaju savezi. A, da, da.
pa je to iz nekog našeg fonda koji je savez dao. U suštini se svodi na ovo. Tako da, neke reforme moraju da se uvedu i u, ja mislim, na tom evropskom nivou. I tu još ima jedno interesantno pitanje, to smo ti ja u nekoj priči pre nekog vremena dotakli, to je, imaš turnire profi ture, je li tako? I imaš poneki turnir kao Vrnjačka Banja, Beč, šta znam. Ali taj prostor ispod profi tura, gde imaš stotine igrača, on je totalno prazan. Totalno prazan. Da, cijela ta vertikala baš dakle, ima ogromnu rupu. Jeste. Profi tur je tu napravio jednu, po meni, ajde, prilično lukavu, isto kao i FIFA što je napravila, to jest UEFA. Jedan prilično, dobar štos. Znači, oni bi da uzmu ceo kolač. Ja neću da se otimam od te deo kolača. Ali, isto kao u fudbalu, kao što je UEFA napravila Ligu šampiona, Ligu Evrope, Ligu konferencija, znači, klubovi maltene neće imati vremena da igraju domaće prvenstvo. I oni su pokupili sva moguća takmičenja i neko ko bi hteo da organizuje bilo koje druge takmičenje, nema s kim, jer su svi ovamo. Tako je i Profi Tour napravio takozvanu Q Tour. 10 turnira gde igraju prvih 60 igrača sa Q Schoola. Q School je kvalifikacijono za ulog u Profi Tour. I oni su zauzeli, pokupili još na svojih 128 igrača još 64-icu koji su angažovani, a pošto su amateri, zaočekivati je ako odigraju, retko koji je odigrao svih 10 turnira, jer on mora da ili odsustvuje iz škole ili iz posla da bi odigrao svakog meseca turnir u organizaciji Profi Tour, je li tako? Ali opet i pored toga, ima jedan strašan, jer amaterski igrač, osim domaćeg prvenstva i evropskog i svetskog prvenstva, može da igra u Beču, može da igra u Budimpešti, u Vrnjačkoj Banji. Da, da. I na kraju krajeva to su opet turniri gde će se dobro provesti i možda nešto zaraditi, ali mu to ne obezbeđuje nikakav korak bliže samom pro turu. E, ali to sad postavlja ponovo pitanje. Ako izdelimo te vertikale na pro tur, kao na vrhu, pa ta cela praznina između ovih evropskih i svetskih amaterskih, pa opet taj treći nivo bude evropska i svetska amaterska, mi u svakom tom vertikalnom segmentu vidimo problematiku stratifikacije koja nije ravnomerna uopšte, kao što imamo u pro turu. 16 ili 32 živi od snukera i to odlično, a ostali imamo priče biografske da samo što nisu odustali, pa ajde da probaju još jednu godinu kao što se desilo Nilu Robertsonu, pa postao svetski prvak, pa evo ga ostaje tu. Ali imamo, mislim, te priče su i u tenisu, isto tako, ako se neko seća onog Janovića, mislim da svoju ATP pare sa Zaboraviću godinu 2015-16, koji u kombiju spavao i tu je čekao svoj red na meč, nije imao ni za hotel, i onda osvojio nagradu koja, ne znam, nekih stotinek, 200.000 evra. E, to je kompletna jedna problematika, da svako dobije deo koji treba da dobije, i onda na kraju dolazimo do neke moje ideje koje mislim da je bolje za snuker od bilo koje pojedinačne ličnosti koja ga vodi, kao što su to Ronnie ili neki drugi, a to je ta neka vrsta, mrzim što ću reći ovo izraz, ali nacionalnog uključenja u taj sport, a to je da ti ako upališ program, ti imaš nekog iz svoje zemlje i ti po automatizmu navijaš za njega. Dalje to Nepal, dalje Mongolija, dalje naš, nije bitan kvalitet igre, on je negde, ti navijaš, ti gledaš i evo ponovo sprege da se sponzori nađu. E, ja bih volio da im takav snuker kroz par godina, pa nek postoji dalje neki pro tour, neki to neki krem de la krem, ali mislim da treba tako malo šire da se otvore vrata, da svi uđemo, pa će opet kvalitet da se sam izbori za sebe. Da, to je sad komplikovana priča. Komplikovana priča je
Na primjer, šta se dešava ošto u sportu, aj sad da gledamo malo šire. Čim sport pređe u neku fazu da je to isplativ biznis, i to dobar biznis, on se formira kao privatna firma. Naprimjer, engleska Premier Liga, to je privatna firma. Ona ima veze sa engleskom asocijacijom, samo zato što engleska asocijacija uzme ove reprezentativice i zaradi na njima, je li tako? Jer ako ovi osvoje nešto na evropskom ili svetskom prvenstvu, asocijaciju uzme i podeli igračima. Ali objektivno, Premier Liga je privatna firma. Zato i nije osnovana ova, kako su oni hteli da je nazovu, ne znam ni ja, Superliga od ovih Milana i što je, zato što direktno su protiv interesa ove Premier Lige. Mada bi ja mislim da bi ta Liga i propala. La Liga, ova Španska, isto takva. Italijanska Liga, isto takva. To je već, to su Lige koje su odvojene malte ne od futbolskih saveza, čak i naša. Ona se zove, ona je vezana, ajde, dosta za futbolski savez Srbije, ali ona ima, kako se ono zove, udruženje prvoligaša. Znači, to je jedna organizacija koja vodi to takmičenje. I to se dešava u svim sportovima. Znači, u snukeru se već desilo, imaš profi tur. U košarci se desilo, imaš NBA. Sad, to može čak i da se dešava na nekom nižem nivou. Možda imaš nacionalni srpski snuker tur kao privatnu firmu. Onog momenta, kada budeš imao dovoljno igrača, da je osnuješ. Znači, na primjer, imaš, evo, hipotetički, imaš, na primjer, 20 igrača dobrih, za koje postoji interes da je njihovo takmičenje dovoljno dobro, da možda privuče, na primjer, ne trebaju neke velike pare, 250.000 evra sponzora, je li tako? Uslovno rečeno, to ti je 10.000 evra po igraču. Pa da, da. To bi funkcionisalo kao srpski profitur bez ikakvih problema. Ti u stvari ulaziš, da, prvo što je ispoštovana ta proporcija, drugo ulaziš u realnost i omogućavaš da se igrač bavi samo time. Tako je. I onda je stvarno profesionalac. Tako je. Mi to nemamo još uvijek. Ne da nemamo, nego mislim, ne mi, nego dugo nećemo imati. Da bi uopšte došao do toga i da bi sport neki došao uopšte do tih, kako se zove, do ideje da se to tako uopšte radi, znači mora da napraviš neki sistem da se fabrikuju igrači. Kakav god sistem da napraviš, opet se vraćamo na finansije, odakle finansije za taj početak, to bez države, a država neće funkcionirati bez saveza, jel tako, je nemoguće. I to je nemoguće ne samo u Srbiji, nego nemoguće ni u bilo kojoj od ovih država okolo. Tako da, nije sad da ja nešto dižem značaj savezu, ali bez te sprege država, savez, klubovi, šta ja znam, teško da će sport da se izdigne tamo da smo na početku rekli da bude treći ili četvrti sport u Srbiji, makar po gledanosti. Pa dobro, s obzirom na 10 godina istorije saveza i klubova, možemo slobodno da se pohvalimo da su najbolji mogući odnosi do sad, tako da zatvorit ćemo krug, pa će cijela ta linija, mislim, nekako zajedničkim snagama, nikad bolje nismo delovali, i nikad veći medijski prostor nismo pokrili, a i na kraju krajeva pojedinačno gledano nikad nismo imali bolje igrače. Tako da... Mi napretkom, kako se zove, naših igrača i uopšte snukera, prvo moram da kažem, sad da ne spominjem neke ljude koji ne vole da ih spominjemo, a mnogo su nam pomogli, nama je dosta, da kažem, duvao vetar u leđa. Znači, imali smo dobar vetar. Ono što je bila naša veština, da raširimo jedra i da taj vetar uhvatimo. I mi smo to do sada uspevali i uspeli.
i nadam se da ćemo i u buduće. Zato što cela priča, kako ti gledam, moram, ajde da kažem da to pokušam nekako slikovito da objasnim. Konkretno s ciframa. Prvi iznos koji smo mi dobili od države, kada smo ušli u taj sistem finansiranja, bio 1,5 milijuna dinara. Pa je bio 1,8 milijuna, pa 2 miliona i sada smo dobili 3,5. Između 2 miliona i 3,5 je došla delegacija Sportskog saveza kod nas, u prostoriju. I mi smo ispričali šta je plan i otprilike nešto ovako kao što smo večeras pričali. I bez problema smo dobili 3,5. Tražili smo 5. Ja mislim da našem savezu, da naš savez ima potencijal da dogura do 7-8. Bar. Sa sponzorima to je nekde oko 10-12 miliona. Što nije velika suma, jer mi kad pogledamo spisak koliko dobijaju drugi savezi, uopšte se ne žalimo, naprotiv. Mi samo možemo da kažemo da smo super zadovoljni kako nas država tretira. Ali kad vidimo te cifre, vidimo da to nisu neke, da ta suma od 10 miliona to nije neka retkost. Da to neki savezi koji im duže traju od nas rade i šta ja znam, imaju rezultate. Da ti ne pričamo ove savezi vaterpola i ovi koji imaju te uspehe, to s njima nemerljivo, ali oni su to i zaslužili, hvala Bogu. Tako da ta cifra nije nedostižna. A za nas, za ovaj sport, je ta cifra više nego dovoljna. Da mi napravimo neki sistem gde ćemo sigurno doći do ovog cilja, na primjer, da imamo ovoliko igrača. Znači, sa toliko para možemo da dođemo do tog sredstava, jer, nažalost, stvarno sve zavisi od sredstava. Kada budemo imali ta sredstva, nama se naši planovi, kako ti kažem, i oni najfantastičniji, su nam dostupni. Jer mi uvek znamo kako se zove, ako imamo toliko para, funkcionišemo. Savez je na osnovnim funkcijama. Sa ovoliko para je dobro, to je stabilno funkcionirano. Sa ovoliko para imamo za razvoj. Sa ovoliko para imamo i da kupimo stolove i da otvorimo 5 klubova u Srbiji jedne godine. Platimo čak i neku firmu marketinšku da pomogne oko toga. Jer mi imamo dosta funkcija koje bi mi sad razvijemo, ali nemamo ni snage ni para. Jeste, da. Marketing bi nama sada, ne toliko marketing, promocija u stvari bi nam sad trebala jedna. Ofazivna promocija, da kažemo da u Srbiji to postoji, da se igra, arena je super, je li tako, ali treba još, treba nas ima. Internet, tu, internet, mi u suštini na internet koristimo, ne znam ja koliko, posto od mogućnosti. Da, da, neverovatno je i onda, mislim, ideja da uopšte podcast nastane, pa pored podcasta Balkan Snooker magazin, a dobro, na kraju emisija koja je nekako najstarija ideja, ali poslednje ostvarena, je to što ljudi koji se bave snukerom i koji dolaze na turnire, dolaze na časove, ne znaju kako neke stvari funkcionišu i to neke, pa da kažemo, bitne stvari za jednog snukeraša. I u stvari je to ideja, a to je ta promocija, da na kraju krajeva sednemo u auto, odu 2-3 najbolje igrača u neki klub koji je novootvoren, ili neki koji nije, a imaju entuzijaste, i da se ljudi stvarno upoznaju i da osete čar toga i da shvate ko smo, šta smo, gde smo i da tako na pojedinačnim malim mestima stvaraš jednu široku mrežu i to se dešava sa tim stolovima i to stvarno nije ni skupo, ni izvodljivo, ni za njih, ni za vas, ali je pravi način, zato što tek tako ti možeš da dopreš, otkud znamo da neki najtalentovaniji do sada nije u Negotinu ili u Subotici ili gde god, ali gde će onda pokaže da li je talentovan ili nije. Tako da sredstva, odnosno financije su jednako sredstva da pronađemo novog, a financije za tog nekog novog su jednako vreme da on stvari ne čeka 6 godina da dolazi jednom nedeljno, nego da može da se stvarno tome posveti i da bude. Tako da... Pa, misliš šta da radiš, obrni, okreni, na to se svede.
Ali može i to da bude neka zdrava osnova, ne mora da bude neki profit da bi neko tu sad nešto... Ne, mi ovo, pazi, mi ovo sad sve... Ovo je vrlo zdrava priča, sve ukupno. Mi sad sve ovo pričamo u sistemu koliko nama treba da sport razvijemo. Ovde još nema uopšte biznisa. Znači, ovde biznis nije još ni u... kao tema za razmišljanje. To je to jednog lepog dana kada se ovde stvarno bude stvorio određeni kvalitet, pa možemo da razmišljamo nešto malo. Ali do tada mora da se samo gradi. Nema ovaj... Mora da se ulaže. Početak je najteži, savez postoji 6 godina. Koliko ti još planiraš da budeš predsjednik? Mislim, ako si sve ovo radio za 6, znači za narednih 6. Pa meni mandat ističe valjda za 2,5 godine. Šta, koliko ja planiram? Nema je tu šta da planiram. Evo, koliko bi volao. Ja imam 67 godina. Sad da ne idem u politiku, da ne kažem na koga ne bi volao da ličim. Ali to niko ne može ti garantuje. A završao se neće po godini. Ne, završava se. To je preslika velike države, znači ne bi volao da dođem u te godine i da ličim na njega. A u mojim godinama nikad ne znaš kako znaš šta će biti za 1, 2, 3 godine. Tako da ovaj mandat ću da izguram, a sad ćemo vidjeti kako se budem osjećao posle toga. Ajde, imamo neke, kako se, planove, jer da nema planova, ne znam šta bi radili u Savezu. Pa nešto, da, nešto mora da motiviš. Tako da, ajde, vidjet ćemo sad koliko su ti planove ostvarili, koliko nisu. Dobro, ima ovi bliski, a to je odložena Poljska, Evropsko prvenstvo, preseljeno u Albaniju, jun 2022. Znaš li nešto više da nam kažeš o predstavnicima i šta očekuješ od istih ili... Voleo bih da napravimo jednu zanimljivu stvar, a to je da napišemo na papiru predstavnik, očekivani rezultat i zapakujemo, dok se prvenstvo ne završi. I svako zapakuje neke svoje, pa, mislim, ja za to prase nisam, ali smislimo nešto drugo. Pa, ovako, verovatno će ići ista ekipa koja je išla, koja je trebalo da ide u Poljsku. Mislim, ništa se značajno u ova 2-3 meseca koliko je odlaganje nije desilo. Moguće. Razmišljamo još o nekom igraču. Ajde, tu je neka kombinacija. Problem sa Albanijom je isti onaj koji imaju svi savezi, svi sportisti. Moram da spomenem hotel. Znači, hotel je prvo dosta skup. To nam se ne sviđa, ali dobro, to ćemo nekoga prebrodimo. Međutim, hotel je na svojoj prezentaciji imao čestitku državnosti Kosova. I to je držao 6 meseci. I onda sam ja poslao pismo, poruku Maksimu, da mi nećemo ići u taj hotel. Normalno, oni su to odmah skinuli. Pare uvek, pre svega, znači... E sad, šta je ono što može da nam se desi? Ali to je moglo da nam se desi u Poljskoj. I mi smo zatražili instrukcije od ministarstva i dobili smo, pošto ministarstvo ima instrukcije za te slučajeve. Međutim, ovde je veća verovatnoća da će do toga doći, a to je šta ako učestvuju takmičari iz Kosova. I šta ako neki naš igrač mora da se susretne sa igračem s Kosova. Međutim, ministarstvo je nama već poslalo instrukcije, to je naš generalni sekretar sada čita, šta u kom slučaju, oni baš imaju razrađeno za sve slučaje, i to je jedini problem, mislim, što se tiče prvenstva u Albaniji. Ovo ostalo je, ajde da kažem, s jedne strane povoljno, što je dosta je blizu i lako ćemo organizovati odlazak i povratak igrača. Što se tiče valjda reprezentacije, ono se manje više znaje. Mislim, tu neće biti promjena. Postupit ćemo po instrukcijama ministarstva ako dođe do tih kritičnih slučajeva i to je to što se tiče Albanije. Što se tiče očekivanja... to je zanimljivo, da. Što se tiče očekivanja...
Ne moramo ime i prezime, možemo kažemo kategorija, faza takmičenja. Pa nek se istakne ko želi. Znači, mi šaljemo ovako 4 juniora do 18 godina i oni će igrati samo taj turnir. Šaljemo jednog ili možda dva juniora do 21 godine i verovatno 4 seniora. Od juniora, pošto je svoj četvorici, to prvo takmičenje, 4 juniora do 18 godina, pošto im je to prvo takmičenje, očekujemo da možda jedan prolazak grupe, ili dva, i bili bi zadovoljni ako se to desi, ali više očekujem da se oni prvi put vide kakav je turnir, kako je to takmičenje, verovatno će tu biti i trema, i dok se oni tu snađu, a takmičenje traje 3 dana samo. Tako da, ako dvojica prođu grupu, super zadovoljni smo. Do 21. Do 21. godine tu već bi trebalo da očekujemo siguran prolazak grupe bar jednog, to jest jednog, i već prolaz bar prvog kola eliminacija, jer on to svojim kvalitetom sigurno... To je onda ulazak u 32 ili u 16? Pa zavisi koliko se bude prijavilo sada, jer ne znam koliko će biti, kakav će biti ulazak. Da li ona među faze? Vidim da malo već imaju problema sa sudijama, tako da može se desiti da tu ne bude baš nešto preterano mnogo igrača. Kada bi ušao u 32, to bi već bilo... Ne, u 32 će ući. Ako bi ušao u 16, to bi bilo super. I seniori? I to može, to može. A od seniora... Među kojima i ovaj... Među kojima i ovaj, je tako... Zadovoljni smo ako jedan prođe grupu. Dobro. Jer... Aj, mogu čak i ime da kažem, Saša, ako ne popravi formu do evropskog, teško će proći grupu. Jer stvarno je sad, imao sad privatnih obaveza i šta znam, tako da teško. Sale, ako ova emisija utiče na tvoju formu, mi ćemo se potruditi zaista da montiraš kraće i brže. Pozdrav ovom prilikom. Vasilije bi mogo da pođeš grupu, bili bi super zadovoljni, eto, to je to. Ova je ostali jedan ili dva, sad zavisi koliko ih budemo slali, ako prođu grupu, to bi bilo pozitivno iznenađenje. Ali nadamo se. Tako da, ajde da kažem, neću biti iznenađen i ako ne postignemo neki baš rezultat u okvirima ovog što ti pričam, zato što seniori nam u posljednje vreme ne postižu baš očekivane rezultate, mada objektivno svojim kvalitetom bi mogli. Ali... Ajde, evo, baš sam to rekao za Sašu, znači od njega su neke privatne obaveze sada. Inače, Saša kad je u formi, ja od njega očekujem uvek da prođe grupu. Jer on je prolazio, ne znam na koliko, na 3 ili 4 prvenstva, bez problema, čak je prolazio ono kad je bilo u Pragu, on je prošao grupu u kojih je bilo petorica sa 3 pobjede, znači imao jedan poraz. Tako da, ajde, ono što još nemamo, to još nemamo igrača gde bi sad mogao kažem, evo, umešat će se u borbu za polufinale, na primjer. A to očekujemo u nekoj budućnosti. Da, a mislim, najveća šteta kada neko odavde ode na evropsku je taj sukob između dva igrača gde jedan ima sve naklonjeno tome da trenira svaki dan, a mi ne da nemamo, nego prosto kao da smo na nekom drugom hobi nivou, odnosno profesionalnom nivou, ne zato što smo i tako izabrali,
nego zato što njih konkurencija tera da budu to što jesu. Jer ako neko igra, eto, 10 puta godišnje taj Q School i još ne znam koliko takvih turnira, pa je tamo na Dingovoj akademiji ili u Sheffieldu ili gde već, on nužno doživljava neko evropsko prvenstvo kao što ovo na jedan potpuno drugačiji način. Sa manjom dozom pritiska, sa većom dozom očekivanja, ali ne u nekoj vrsti balasta koji nosi, nego za njega je to jedan od takvih turnira. Naš igrač sigurno ima perspektivu sad ili za godinu dana opet. Tako i je. To je neka posebna doza koja ne mora da ima veze ni sa financijama, ni sa ličnim rezultatima. Prosto svijest o tome da igraš sad pa za 12 mjeseci ponovo je stvarno problematika. Ali opet to vraćamo se na vertikalu, ne na... Ali sam mora, samo da ti kažem nešto u vezi sa nekim planovima koje smo imali sa nekim našim perspektivnim igračima, a to je, hteli su mi da povećamo broj tih turnira i stvarno se korona u tome sprečila. Evo, na primjer, za Jovana Todorovića je bio plan da ide i u Budimpeštu i u Beč, da bi igrao što više turnira. On je prvo propustio Portugal, evropsko prvenstvo, i stvarno je ispalo da je, ajde da kažem, bio u pravu, zato što su naše sudije koje su išle u Portugal, mi nismo slali igrače, sudije koje su bili u Portugalu su ostale mjesec dana u Portugalu, nisu mogli se vrate. Prijavio se za turnir u Budimpešti, čak i uplatio pare, zato što za evropsko prvenstvo mi isplatimo sve, ali za ove turnire gde šaljamo igrače, igrač platimo, mu posle refundiramo, zato što ne šalje savez na turniru u Beču, nego se igrači sami prijavljuju, a mi kažemo, dobro, mi te šaljemo, evo, daj nam samo koliko ste bili troškovi, mi ćemo ti platimo. I on se prijavio za turnir u Mađarskoj i onda je odustao, ne, onda je otkazan turnir u Mađarskoj. Onda su im slali pismo hotelu da mu vrate pare i na kraju hotel je, stvarno su mu vratili novac. Bečki turnir je isto otkazan. Znači, imamo mi u planu da šaljemo igrače da oni imaju više tih turnira, da ne bi bilo, kako se zove, da se iznenade kad dođu na evropsko prvenstvo pa se tu prvi put upoznaju sa tom jačom konkurencijom i šta znam. Ali korona nas je, bečki turnir je otkazan, ja mislim, i ove godine. Nisam sigurno nove, ali u zadnje dve godine je otkazan. Budimpešta isto nema u zadnje dve godine. Tako da i to malo turnira tih sa strane što ima, ima turnir u Belgiji, onaj De Moska, čini mi se, organizuje. Znači, hoćemo mi naše perspektivne igrače da šaljemo tamo. Ali je pitanje sada njihovog vremena. Naprimjer, evo sad odmah konkretno se sedim, Vasilija. Dečko je odličan student. Koliko znam, sve ispite je dao sada u roku. Jeste. Znači, mora da uči. I evo ga sada evropsku sred junskog i to je jedna realna problematika. Jeste, i sad ti hoćeš da ga pošliješ, na primjer, u Beč, koji je isto tu. Tako je. Znači, to je to. Uđi sad iz hobija u profi i vrati se. Tako je. Neko ko je sebe projektovao da će biti profesionalac i sve dao na to, njemu je sve jedno. Njega šalješ kad oćeš, on ne gleda ni ispite ni ovo. Ali za neko ko je dobar student, to je već teško. Da, da. A s druge strane, ono što smo pričali i pre, baš kad gledamo izvorno šta je, kako se zove, cilj ministarstva i naše države, jer naše ministarstvo se zove Ministarstvo omladine i sporta. Znači, ono, kako se zove, finansira saveze i nas, zato što je to interes države. Interes države je da ima zdravu naciju. Znači, a sport je jedno od sredstava vrlo efikasnih da se to postigne. Ono što ministarstvo finansira, to je, sad da ga ne hvalimo, da se ne obrazi, ali to je Vasilije. Dobar igrač, dobar, lepo vaspitan mladić, dobar student. To je ono zašto se, kako se zove, treba se troše sredstva. Mi na svakom drugom času vežbamo ne uobraziti se, tako da... Tako da, pa dobro, to ćeš ti sad da amortizuješ ovo što sam ja pričao. Ali to je to. E sad, ti ne možeš da pomiriš to sada i da sad praviš od njega igrača tako što ga staviš na 10 turnira. Čak i da uđe u taj, kad bi ga poslali na Q School, pa da uđe u Q Tour.
kako da odigra on, ako će biti dobar student, kako da odigra 10 turnira u toku godine. Tako je, onda da li je kasno ako to uradiš sa... Da. Evo, pre neki dan je jedan od članova, Jurgen Maznikar, došao i rekao mi je, mislim da mi je rekao za Roy Reardona, da je postao profesionalac sa 35 godina. Odnosno da je sa 35 osvojio svetsko prvenstvo, tako nešto. Sad, da li za njega, da li nije, ali konačno mi je neko došao sa pričom da je neko u poznim godinama, nešto svi dođu i kao vidi ga ovaj sa 14, ovaj sa 15, da. Da je nešto hrabrujuće malo, mislim. Ali su onda... Samo da napravim razliku. Ja sam, na primjer, to kad sam ona priča kad sam prvi put gledao Ray Rindon je onda još igrao. I takmičio se na svjetskom prvenstvu. To su bila druga vremena. Tada je pobednik svjetskog prvenstva dobio 2000 funti. Da, da, potpuno druga. Inače, preporuka za sve koji nisu gledali, Gods of Snooker, evo, ako nisi ti obavezno, jedan dokumentarac BBC o tome kako je snuker postao ovo što jeste danas. Tri stvari su ključne. Jedan turnir koji se zove Pod Black, objasnit će oni u filmu kako i zašto. Color televizija i Alex Higgins. Ja mislim da to gledao. I to je stvarno, kogod priča ili misli ili zna da voli snuker, obavezno štivo je zato što... Da, da, ali snuker se i pojavio na televiziji. Kada je se Color televizija, šarene kugle, to je onda bio spektakl. Što još jednom dokazuje da je tajming sve u životu. Da. Jer ko zna da je malo kasnije, možda je bilo, ma daj, već imamo dosta. Da, da. Pre dve godine si postao penzioner na jednom drugom svom poslovnom planu, ovde nisi još i ne planiraš, pa da li bi podelio sa nama šta te to okupiralo u prethodnih, koliko sad već, jedno 40-ta godina? Pa ja sam inženjer informatike po struci i... 12 godina sam, prvi 12 godina sam radio u Ministarstvu za inostrane poslove. Onda sam radio 4 godine u jednoj privatnoj firmi i posle toga sam osnovao moju firmu. I ja sam privatnik, koliko je to, 16, 24 godine privatnik i sada sam suvlasnik isto jedne firme koja je, čiji su suvlasnici moja ta firma i još dve. Bavili smo se softverom u turizmu. Znači, naš softver je radio u svim velikim našim agencijama. U jednom momentu smo mi držali negde oko 65% svih putovanja u svih agencija išlo kroz naš softver. Negde to je bilo negde 120-130 miliona evra je prolazilo kroz taj softver. Znači, 65% svih, to se zove inicijativa, to je kad ti šalješ turiste napolje, 65% svih letovanja je evidentirano kroz naš softver. To je bio, kako se zove, to je zanat s kojim sam se ja bavio do pre dve godine. To znači da si proputovao veći deo sveta. To je sada priča, kako se zove, moja žena voli strašno putuje. Ja sam se, kako da kažem, u životu naputovao, mada nisam neki preterani ljubitelj putovanja. Mislim, to pakovanje, raspakivanje, to meni ide na živce. Ona kaže, bre, ovo je igra sudbine. Ovo je, kaže, ironija sudbine. Ti ne voliš, kaže, da putuješ, non stop putuješ, ja volim, kaže. Obično sam dosta, stvarno, i obično sam dosta kad sam bio u ministarstvu, bio sam u Americi mesec dana, bio sam u Nemačkoj mesec dana, bio sam u Severnoj Africi, u Italiji, zato što sam bio, kad smo te kupovali računare, pa je Hanivelovo sedište za ovaj deo Evrope bilo u Italiji. I putovao sam sa ovim agencijama, ono kao, stručno lice kada je trebalo na neke obračune sa inopartnerima i tako to. Tako da, obišao sam dosta. Nisam bio jedino što bi volao, nisam bio, to je Rusija. Sačekaj još malo. I imam jednu, kako se zove, dva turistička putovanja, stvarno da bi volao da odem, to su Južna Amerika i krstarenje Volgom. To za Južnu Ameriku, to ćemo kad se ugasi kamera da ti ispričam
jednu poslasticu. A jednu stvar, a da mi ne odeš odatle, jeste koji ti je najveći break, čoveče? To je još veća retkost nego da saznamo ko ti je omiljeni igrač. Moj najveći break, dva puta sam ga napravio, je 48. Da li planiraš 50, znači, odnosno da li radiš na to? Samo da ti kažem, ja se držim one, zato sam ja, kako zovem, prešao u ovo, da vodim savez. Ja, znaš kako kažu, ko zna, on radi, ko ne zna, on upravlja. Amerikanci imaju još gore, oni kažu, kako ono kaže, ko zna, radi, ko ne zna, podučava. Au, nemoj to, nemoj. Nemoj, ne sviđam se. Dobro, pa radiš li na toj 50-ici ili si prešao samo, pa, da ne, sve više nas ima 50? Evo ovako, ja sam sad, ovaj turnir Handicap što je bio, kada beše prošle nedelje, to sam se, znači ovako, odigrao sam B ligu ove godine, dva puta sam uspio da prođem prvo kolo. Znači, non stop gubim u prvo kolo. Znači kontinuitet. Kontinuitet. Zavisi s koje perspektive. Onda je potpredsednik počeo redovno da me, kako se zove, pobeđuje u posljednje vreme, čak mi sad ovaj posljednji meč smo igrali, pobedio 2-0, tako da ću morati da razmislim o njegovom mestu uopšte. Jeste, stvarno. Pazi koga dovodiš, čoveče. Znači, nisam se takmičio jednom, ja mislim, dve godine. Možda i više. I sad sam počeo nešto da igram. Da radim na 50-etici, ja bih volao da konačno pređem prag bar tog half century-a. Ali po svojoj prilici, teško. Dobro, dobro, vidjet ćemo to. Teško, jer stigle su me godine, pravo da ti kažem. Pa ne, ali ne, imamo mi ovde u klubu te slučajeve i taman kad smo mislili to je već 10-15 godina ništa, oni naprave. Znači, uz malo tu nekih korekcija može to. A to je na nekoj listi stvari uraditi za života, taj osjećaj da je pređeš. Mislim, to je sve teška imaginacija. Ako posmatraš kao iz tog nivoa, ja nekad gledam finale Wimbledona, lomi se, navijam za jednog, drama, ko će pobediti. I kad malo banalizuješ, to su neka dva čoveka koji jednim predmetom udaraju drugu lopticu i gledaju da li će da upadne u polje ili neće. Ali mi dodelimo značaj svemu tome. To ti je dok ne napraviš prvi put. Da, pa posle ide. Jer pazi, 48, ti stano... To je dobro rekao Roger Layton kad je bio ovdje kod nas, kaže... Nešto smo pričali, ja da mu kažem o Senčarima. Kaže, bre, nema ošte to... I igrač, kaže, ko Juri Senčari, kaže, to ti ko devojka. Devojka ko Juri nikada neće stići, kaže. To će, kaže, doći jedan put samo od sebe. Jer ja sam tačno sebe uhvatio. Znači, ja sam se napenalio da napravim tih 50, ono, pre, ne znam, par godina. I napravim 48. I imam plavu, prilično jednostavno. I promašim je samo zato što... Juriš 50. Što je treba se da igraš kako zove mrtav ladan? To je jedna samo kugla koju već znaš da znaš, ali aj sad ti to objasni kad se suzi. Ali ja sam još uvijek u toj fazi da hoću da naprim. Prvi put kad budem mogao da odigram, kad budem, ma to je, ti znaš to. Znači, to je što da napriš jedno 5 puta 40. I onda si mrtav ladan. Ima, da, ima to sve svoje radost. 50 će samo doći od sebe. Neće ne 50, doći 60. Ali dok ti nešto juriš ono i dok se ti stisnu za onu svaku kuglu, ma nikad nećeš tići. To ti želim svakako, ma da ti više želim da imaš više od 50 igrača koji mogu da naprave 50. Mislim da bi bio još srećniji sa tim, iako je drugačiji osjećaj. Pa zato sam ja i prešao da rukovodim. Onda želim ti još jedan mandat, pa što da zaustavljaš kad ti ovako lepo krenulo, a da se ovde zaustavimo, pa se nađemo nakon nekog perioda ponovo, pa da vidimo šta smo pogodili, šta nismo i šta ćemo i dalje da prognoziramo, jer ako posle Vrnjačke banje se desi ono što se desi i ako se za 6 godina desilo sve ovo što se desilo, onda možemo samo verovatno da svedočimo o nekim uspesima, nećemo ništa loše pričati. Pa dobro, mogli smo onda da zapisujemo šta smo rekli. Da, da. Ali dobro, imamo snimak. Pa ja samo zato i snimam. Da ne bude posle rekao. Hvala ti što si bio tu. Pa vidjet ćemo se opet sigurno. I evo, zaključiti, to će mi biti zadovoljstvo.
Pa ništa, drago mi je što si me pozvao. Nadam se da će ljudima koji odgledaju ovaj podcast neke stvari biti jasnije. Eto, to je sve što bi ja mogao da kažem. Nadam se da nisam bio konfuzan i da će ovo što smo pričali biti prilično razumljivo. A za ovo, za ovo drugo, pa to obavezno. Znači, obavezno da vidimo da li sam bio u pravu. Dogovoreno. To je to. Vidimo se u narednom izdanju. Pozdrav.